sebi, to je naziv manifestacije koja se održava u nedelju na Adi Ciganliji. O kakvoj manifestaciji je reč, sada ćemo čuti naše Branke Lasković. Ona se trenutno nalazi na Beogradskom jezeru. Branka, izvoli. Da, Dejana, u pitanju je manifestacija, tačnije takmičenje koje počinje u nedelju u 10 časova i takmičenje je vrlo zanimljivo. Mi se sada nalazimo u jednom čamcu i kao što sada, ne znam da li znaš ili ne, ovo je pozicija i ja sam trenutno bubnjar, a bubnjar nema samo ulogu da motiviše, već da daje takt, kako je moja sagovornica objasnila, za veslanje. Ana, ja te molim samo na početku da demonstriramo da bi gledaocima bilo jasno. Šta to znači? Ja kada udarim, ti moraš. Da. Onog momenta kada bubnjar udari palicom u bubanj, svi veslači u tom momentu treba da zabodu veslo u vodu. Znači, bubnjar na taj način sinhronizuje veslače u čamcu, što i jeste najbitnije u ovom sportu. Nije akcenat na fizičkoj snazi svakog pojedinca, već prosto na tom timskom duhu i na toj sinhronizaciji. Bubnjar je takođe u dosluhu sa kormilarom, koji sedi na kraju čamca, tako da oni zajedno motivišu sve nas da veslamo kao jedan. Objasni nam malo kako je ovo takmičenje u pitanju i rekla si mi pre uključenja da ovde može da stane 20 osoba, je li tako? Tako je, ovo je standardni Dragon Boat čamac, u njega staje 20 veslača i imamo još i mali čamac u koji staje 10 veslača i naravno neizostavna dva člana posade u svakom čamcu su bubnjar i kormilar. Kada takmičenje počinje u 10 časova, u pitanju su i studenti i srednjoškolci su se prijavili. Kako izgleda takmičenje, koliko traje? Tako je, imamo i studentske i srednjoškolske ekipe, to je u okviru Dragon Boat kupa za studente i za srednjoškolce, a takođe imamo i klubske ekipe koji se takmiče na ovom festivalu i imamo ove godine i naše goste iz Republike Srpske i iz Banja Luke. Trke će se odvijati na distancama od 250 metara za studente i srednjoškolce, njih nismo prosto hteli previše da zavaramo, je ovo onako možda neke duže distance ne bi izdržali, a što se tiče klubova, trke će se odvijati na 250 metara i 1200 metara. Eto, oni imaju možda malo i neke intenzivnije trke tog dana. I samo mi reci gde će tačno biti, u kom delu Ade, da pozovemo gledalce da mogu da prate manifestaciju i da navijaju. Tako je, bit će tačno preko puta, kod restorana Green Mill, tu će biti cilj. Krećemo, start svih trka je od skijališta na vodi, cilj je ovde kod tog restorana, tako da eto, mogu svi tu da dođu i da navijaju za naše timove. Hvala ti najlepša, Ana, na informacijama. Dejane, evo, samo mi je žao što je sad u pitanju za studente i srednjoškolce. Mislim da bi cela naša redakcija mogla da se prijavi i taman nas 20 ovde da stane, pa da vidimo ko bi bio kormilar, ko bubnjar i ko bi koje zadatke imao. Pitanja za tebe, Branka. Koga ti vidiš kao motivatora najvećeg? Koga ti vidiš kao bubnjara iz naše redakcije? Molim te, reci. Pa, Deki, to si sigurno, i mislim da će se složiti gledalci, to si sigurno ti. Ti bi nas onako motivisao, rekao možete, ajmo dalje. Tako da sigurno bi to bio ti. Hvala, Branka. A kormilar, neko od urednika sigurno. Vidjet ćemo, evo, Boki se javlja da bude kormilar. Sve u svemu, Branka, hvala ti da sam ja sad vlasnik i direktor televizije, jer ja bih rekao odmah povišica. To se tako radi, a to ćemo ostaviti za neku drugu priliku. Boki.